Evo, ovo je Zova. Ovdje će porodica Ivanović, ovim tucanikom. Lepo ovdje. Na najzeleniji deo Zlatibora. I evo ovdje. Jovanovića dvori. Bravo, majsure! Bravo, kako je? Kad ste stigli? Može doći da se vidi? Može! Evo ga, 1, 2, 3, 4, 5, 6 sredi. Dušane, spavaće sobe su gotove. Malo trski i to je to. I evo pogled. Opet taj tornik, ali sad se zove. Sava Village. Sava i Rajka Ki. Di god pogledaš Ki. Kiki pa Kiki pa Kiki. Gospode Bož. Ja sam baš sad bio u turističkom savezu i kažem svima, rekao, ako ne znate gdje da šaljete goste, samo šaljite kod Savi Rajke. Tu uvijek ima mesta, široko im polje. Padne koje prase. A da. Evo majstori. Nema problema. Budite pozdravljeni. Prijatno. Eto Dule. Stepenice gotove. Sad idemo kod Save. Alo, tetka! Znaš šta mi je kazala? Kaže, neće Rajka da dođe kod tebe, nosi limun da dođe. Što? Evo ti limun, donosim ti. Znao sam da imaš ribu. Rekao, nosi mi limun, kaže, neće da dođe do tebe. Ja sam mislio da ste vi tamo jeli ribu, onda ste pozarili. Mi uvijek kupimo, znaš, pa pečemo. Isto i ovo kikinđani? Da, da, to pa ima koji kikinđan da nije kod tebe? To je Savin brat. Aaa! Od ujaka iz Mokrina. Lepo. Jao, iz Mokrina. Onda što ste žurili uče? Da, da. Svaka čast. Alo. Opet praviš, a nije, sad praviš ribarije. E, sad ne pravim sinjarije, sad pravim ribarije, znaš. Sad ti praviš dimljenu pastrmku, vidim ja šta je. Ovo je pravo, je. Jel da? Zlatiborska pastrnka. Ala ti vera. Tamo si na vreme došao. Kako ste vi? Dobro. Jeste vi bili na turneji? Jesam. Ala vera. Ne. Na koliko auta ste vi bili? Na 3, 4, 5? Dva auta. Sve smo bili. Sve? Išli smo prvo u Sirogojno, pa u pećinu, pa smo išli na vodopak. Jeste išli u gostilje? Sve? Sve po redu? Sve po redu. Po kada ste vi krenuli jutro su četir? Pa nismo, oko pola 12. I bili na koncertu u Sirogojnu. E, Pavle, koncert kako je bio lepe. Eto, kako ne bi znao? Pavle, Aksastijević peva, sedeli smo ovako u redovima. Ali biste se rešili brzo. Ej, pa ti si živahna. Pazite, vam ne pobegne. Ne, pa zato kontroli. Evo Duki, ovi još da metu krovi gotove, može seliti. Sve isprljelo što sam spremio. Nikakvi grozni, sve se lepi papir za prste, reko, moram ja to doneti, ali znaš tamo. A ja ove baš kupila, znaš, rekla i spremila za apartmane, sad mi sve potrošila. A jednog u toplu, onda u kurima, onda se jedno kao na oblačilo pa neka zapad. Ja sam cijelo popodne danas tako gnjavala, prala kosu danas i onako, reko danas ću malo da baš onako, probala sam da se opustim i odmorim, iako noću malo. Evo katapultiraju blokove gore. Katapultiraju blokove. Ovo je srbijanska dizalica napravljena od miksera za kolače. To neka... Au, Savo! Au, Savo!
šta im radiš to, ej? Malo da im damo vode da žive. Vidiš šta ti spara? Ma daj, ne sira, ja. Stavimo za bakljareva, bre. Ko? Glumac. Ajde, ne sira, ajde. A oni nisu ušli u stanu, pa onda... Evo, poštovani gledalci, ponovo se nalazimo u restoranu Ki. Nemamo pravo. Je li ovo Ki restoran? Da, da. Ki Cveta. Evo, prasetina. Ne, ovo je... Cveta išao da peca. Išao da peca Cveta? Da. Babune! Kako vi to kažete, melezi? Bio dobar mamac. Zagrizla dobro. Lepo ispečeno. Ne znamo ko je bio majstor. Ako ne valja. Uvati samo gdje je beli stanjak. Nemoj ono tamo da nas krite. Da nemamo... Savo, jesi ti ceo valov ispraznio tamo od pastrmke? Sve. Sve si ispraznio.